Evo kako čovjek to uradio. O Dušanu Grujinu iz Botoša može, što kaže narod, da se napiše knjiga, jer to je čovjek pun duha i meraka. Inače ima i svoj orkestar pravih lala muzičara koji ide po manifestacijama, a i po zabavama, gde svira stare, prave, starogradske i prave narodne pesme bez vrištanja i lupetanja, ali ne u bubnjeve, nego u tekstu, što je neka posebna priča. Međutim, gde je zabava, tu je, zna se šta, vino, a vino ne može bez grožđa. Međutim, da li postoji neki način da se vinograd podigne, a bez para? I tu dolazimo do toga kako su to nekada radili vinogradari, toliko davno da se toga više niko ni ne seća da može uopšte, osim ovde u Botošu, možda i po nekim drugim mestima. Znamo samo za još jednog što je tako nešto slično uradio, to je Tonković i Subotice. No, u svakom slučaju, danas se očekuje da vi kupite kalem, da onda posadite taj kalem i da čekate grožđe. A ceo taj proces kalemljenja grožđe zapravo počeo u 19. veku, kada je filoksera uništila, neki kažu, 2/3, a neki 90% evropskih vinograda. I tada je neki francuski botaničar otišao u Severnu Ameriku, odakle je ova afida, to je neka vrsta kao grinje koja je uništila sve te vinograde, doneo podloge divlje loze otporne na filokseru i sve od tada radi se kalemljenje. Međutim, pošto skoro svi rade kalemljenje, u međuvremenu filoksera ima mnogo manje ili je skoro nestala. Naravno, kada bi svi sada krenuli da sade vinograde koji nisu na kalemu, odmah bi se opet i pojavila i nastao bi problem. Međutim, to nas dovodi do toga da pogotovo kada imate izolovan mali vinograd u suštini, a to je skoro svi su zaboravili, vama kalem i ne treba. Nekada su se širom Evrope vinogradi podizali kao što to sada radi Dušan Grujin i to znači da možete da ih podignete praktično besplatno i neograničeno bez kalema, bez kupljenog sadnog materijala i to na dva načina, a to je upravo ovo što radi Grujin. A ako se pitate zašto to radi, to je zato što je dobio, na primjer, od originalnog krokana sa Bisernog ostrava samo par kalem grančica od kojih podiže ceo vinograd i sam ga raznožava i bez kalemljenja. I to mu je ideja da od sadnog materijala koje može da stane u jedan džep, možda neku manju kesu, napravi vinograd za svoje potrebe i delom za prodaju. Evo kako on to umnožava. Nekad nije bilo tih kalemova, to su sve prirodne sorte bile, to su ali se sadilo na čokote i tako, to sve išlo iz reznica. I ja sam teo da stavim ovde u ovaj krokan da posadim, pa su ove tu neki drugari, kaže, šta si zapoznat na taj krokan? Pa rekao, hoću muskat krokan. Kaže, što ne kupiš reznice, što da sadiš iz kalemova? Pa u Srbiju nema kalemova, nema krokana. I kad kupim tamo u Srbiju ove kalemove, tražiš jedno, oni ti daju drugo. Srbijanci lažu, prevaranti teški. A zato sam teo da posadim iz reznica, pa šta Bog da, ako rodi, rodi. I evo, hvala Bogu, ovo je vinograd mlad, ima jedno 4-5 godina. Već 2-3 puta sam ga brao. I eto, pokazalo se da to može tako. Eto, sad ja stalno popunjavam gde god fali, popunjavam i krokan i sve ostale sorte. Dakle, podizanje vinograda na ovaj način se radi upravo tokom proleća ili zime, ili iz reznica napravi se rupa ovom kao prtljikom, gurne se reznica i onda se nanese zemlja toliko da pokrije biljku, naravno sabije se zemlja da se istisne vazduh. Na proleće vinova loza se samo od sebe ožili i pušta koren, a gore list probija kroz zemlju sa novim izdancima i razvija se čokot koji nije kalemljen kao nekada pre dva veka i kome treba, kako kaže Grujin, 1 do 3 godine da krene da rađa. Zapravo, nekada je narod samo to tako i ostavljao, špalira nije ni bilo, odnosno radio se vinograd na kocu, kako se danas još uvek radi božule u recimo Francuskoj, gde čak nema negde ovako ni koca, nego ga samo ostave da tako raste vinova loza u nekoj poludivljoj formi. Ovde, kao što vidite, ipak to razvedeno na špalire. Način koji brže daje rod, to je da se uzme u ovom periodu opet dugački lastar ili bilo koji deo biljke praktično, ali poželjno što mlađi, savije se delom i ukopa se u zemlju, u dubinu pola do jednog ašova. To se tako ostavi, taj deo koji je ukopan u zemlju krene da pušta koren i naredne godine ono što treba da uradite je da sledeće zime, proleće ili jeseni dođete i prosto presečete vezu biljke čiji je izdanak i novo korena, zatim skratite malo gornji deo i to je to, dobili ste novu biljku posađenu na stalno mesto. I naravno, odmah da se razumemo, svi profi vinogradari sada kažu da to nije to, da je vinogradno jednače, nema tu velikog roda, nije to ništa spektakularno napravljeno ovo što vidite i naravno da su u pravu. Ali ovde nije ni poenta, upravo to, jer mi ovde prikazujemo više za ljude koji vole vino i hoće sami da naprave neki svoj mali vinograd i ne žuri im se baš puno. U teoriji vi ovako možete da idete i da u bilo koji vinograd, bilo koji klon, neki najskuplji klon, uzmete par grančica
ili tako izrezano loze, a čućete ipak da morate voditi računa i koje grančice uzimate i od toga, dakle, podignete svoj vinograd. Ako ima negde gde je loza duža, može da se pusti, da se pravi navodnica i tu gde je navodnica, te godine odmah rodi. A gde ne može, seče se prut, reznica, kao što smo pokazali malo pre, i to je to. A koliko duboko treba da se ukopa ta navodnica? Navodnica ne treba mnogo, eto koliko ašov, samo jedan ašov se ono ko zakopa, malo 15-20 cm i ona tu posle pusti žile. Se uzbije zemlja da mora da bude... Da, malo se pogazi, samo da nema vazduha. A, znači mora se izbaci vazduh? Pa da, malo se pritisne nogom, samo ništa posebno nešto. Pa kad ona tu pusti druge grane, znači, za sledeću ili za dve godine se to odseče, odvoji se da ne vuče hranu od onog čokota, znači, ostaje zasebna i to je to. Ništa posebno. Samo se odseče? Samo se odseče, pa da, pokazao sam da... Onaj drugi deo što ste ostali? Da, ono što je krivina, to se odseče i ostane ovde. A čekaj, ne posti još zakopati ili ne? Ne, nema više kopati, ništa. Ona tu ostala, ona pustila žila, ona tu ostala. Da, jasno. A kod reznica? A kod reznica odseče se prut, prilikom se napravi rupa, zabode se, nagrne se zemlja i ona dole zožili i ovde tera, ali ta tek treću godinu posle daje rode. Aha, da treba duže vremena? Pa da, treba 3 godine dok se ona uhvati pa dok izrasti. Ima tu, pokazat ćemo negdje, eto je, mlada, evo i ovo je mlada recimo, koja je sađena da li prošle, pretprošle godine, ona će sad ove godine tek da ide ovde gore. Da. I onda sledeću godinu je puštam na žicu i onda će tek iduće godine da rodi. Ima neko pravilo, evo sad ću da odsečem jedan prut odavde, evo, da bi to pokazali. Evo. To je reznica, znači na donje oko, znači kako idu oči, ispod donjeg oka se odseče odmah. I to ide u zemlji. I to jedno 30-40 cm se ostavi. Znači, od zadnjeg oka koja ide gore, se ostavi malo višlje. Da. I znači, to posle samo nagrnuti zemljom, da se ne osuši. Znači, kad zine sunce, da bude toplo, da se to ne osuši. I onda će tu posle da istera dalje. Eto, to je to. Trik je što postoji ta priča nekih enologa da se razlikuje ukus grožđa koje je sa podloge u odnosu na grožđe koje je ovako gajeno. Istina je zapravo da je provereno da se razlikuje samo ukus hibrida grožđa, o čemu smo govorili pre 10 godina sa profesorkom Korać, a u teoriji vino bi trebalo da bude istog ukusa, bilo da je kalemljeno ili nije, što otprilike kaže i Gruin koji radi kupažu gde stavlja 50% na primjer krokana, a 50% svega drugog, traminca koji daje malo kiselost, neke mađarske bela sorte koje daje slast, veoma je slasna i još par orate, čućete čemu se radi, sve o svemu vrlo zanimljivo, to ispadne na kraju. Nije to neko vino koje bi koštalo 15 evra, već koje košta 3 evra i pije se svaki dan. I kada ljudi žele da se stvarno razvesele, kad je malo ovako i svirka, što se kaže, onda i tekako podmaže stvari. Mada, kada bi se stavilo u kristalne čaše, napravila se neka atmosfera u nekoj luksuznijoj varijanti, moglo bi da prođe slobodno i to kao od 15 evra. U svakom slučaju bolje je da od makar polovine koju možete da kupite po marketima vina, upravo ovo nabavite za svega 3 evra. Odlično domaće vino koje možete da pijete svaki dan. Ne, nema ništa, sve je to tako sađeno. Ceo vinograd je tako posađeno. Po što se primi, primi, što se ne primi, eto, tu ima dve mlade. Evo ovde mlade. Po ništa ne košta, pa da bome. Kažem, ona prvi red je Bianca, to je uveženo iz Mađarske, i to je neprskanac. Znači, i to rodi jako, buja, ima mnogo šećera, kažem, do 28% šećera ima. Traminas, kažem, on je malo zahtevan, teško se održava. Zato što će da se uplete u prve žice grozdovi, kad se bere, osjećaš gom se pola pokida grozd. Ona loza, grane mu se sve budljikave, kači stalno i nezgodno, teško se radi. Da. Ali, eto, imam ga. Krokan, vaša ljubav. Tako. Krokan je moja ljubav, znači on je moj favorit, ovdje ovo 3 reda su krokani. I onaj zadnji red, to je nova sorta, isto neprskanac, proizvedena u Sremske Karlovce. Orlovačini su bili kumovi i dobilo je orlovački muskat. Jako je lepo grožđe za vino. Kad se napravi špricer u čašu, popiješ špricer i dalje osjeti se miris u praznu čašu. Koliko ima taj jaki miris. I tamo imam nešto malo, ono, 3 polja u drugom i 3 polja u onom prvom redu Hamburga. Što ja imam kući neki Hamburg, okrugli, nije onaj dugoljosti.
To sam malo to stavio tu da imaju deca kad dođu. Ima po neki čokot ovog stonog grožđa. Ne znam sad koji se, da li se koji primio nije. Ali imam još jednu interesantnu sortu koja je tamo posađena pored kućice. Ono sam stavio tamo više kao ladovina da bude. Ali je jako interesantno grožđe. Ne znam pravo ime, ali sam čuo da ga zovu mentol grožđe. Isto je neprskanac. Tanku ljusku ima za jelo i kad ga jedeš kao ljute bombone. Eto, videli ste. Pa u svakom slučaju za sada, kako kaže Dušan, pošto je još mlad vinograd i on ga tek širi, on napravi svega 450 litara vina godišnje za svoje potrebe. Nešto malo proda, mada nije ni da su mu tolike potrebe koliko ima veliki krug prijatelja, pa što se kaže, podele potrebe. Ali ako podižete vaš hobi vinograd, eto, možete da uradite upravo to kako se radilo s početka 19. veka. Poštovani gledalci, evo nastavljamo dalje sa emisijom. Videli ste zaista zanimljive priče i pratit ćemo i dalje šta se dešava sa stočnom hranom koja mora bude zdrava. Ali još, naravno, hrana koja nije nikad upitno da li je zdrava i uvek možemo da preporučimo, to je pravi med, pogotovo iz Srbije. Recimo da je naš nešto malo bolji od svih drugih medeva na svetu, a to je nauka pokazala. Ali nije sad to tema. Nije tema ovaj med koji je iz planinskih krajeva Srbije, sa brda, iz Krupnja, nego je tema novac, a to je šta se dešava sa sposom, šta se dešava sa pogonom u Rači, da li plaćaju više med, da li otkupljuju med, šta praktično, šta je posljedica svega onog, da li je došlo nekog boljitka za pčelare, da li će se ova tegla prodavati skuplje u izvozu. Teglu je inače donao ovde gospodin Goran Zeljić, koji je pčelar, 90 košnica, LR košnica, je li tako, znači ozbiljan pčelar koji uglavnom najviše živi od poljoprivrede i pčelarstva. Ovde sa nama gospodin koga ne moramo predstavljati, dr. Rodoljub Živadinović, predsjednik sposa, koji upoznan sa svim stvarima vezan za med. Gospodo, i vi ste član sposa, ili tako? Da. Zeljiću, nisam pogrešio. Da. Član sposa, tako je. Međutim, ovo nije neka prijatna priča, nije priča, nadamo se, će imati dobar kraj, ali ne znamo koji, jer se radi o tome da jedan broj članova sposa smatra da su